I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Konana, posle dužeg vremena, posle nekih godinu dana, tako nekako, možda i više, pauze sa Konanom. Nije bila nešto igriva, pa je zato nisam nastavio snimati, nije bila baš nešto ono džabu, ali vidim da su sada izašla je u full verziji, da su dosta stvari uradili, da su životinje sada okej, ne znam da li se sećate iz ranih videa. One životinje su nekako trčale slomljenih glava i svega lošeg je bilo. Sada su to malo riješili, pa da probamo da vidimo šta se dešava. E sad, da vidimo ovako. E, idemo ovako njega. Nećemo mnogo tu nešto oko karaktera, da se mene ti karakteri baš nisu nešto bitni, da ga ja sad nešto džabu. Poison, antidote, ne, flash, preparation, kanibalizam, avatar, ten, horror. Može. Voice. Ajde, voice da vidimo. The gods are watching. The gods are watching, nemo stojik. The gods are watching. The gods are watching. Cut me down. Cut me down, please. The gods are watching. Death is coming. Cut me down. Cut me down, please. Death is coming. The gods are watching. Ajde, može ovaj stojik. Head options. To je sve okej. Your face. Dobro, čekaj frizuru, negdje gdje sam frizuru omašio. Hoću frizuru. Head options. Face hair, evo ga. Pomri glavu. Repić. Dobro. A ova prva. Ne, ne sviđa mi se. Redko, lipa kosa. Ne. A? Evo, ova je okej, dobro. Eyebrows, bla bla bla, to je sve okej. Face detail, super. Body. Malo. Evo ovako. Fizik. Šta je ovo? A, mišići, ma da bude mišićav, ipak je ovo. Maksimalno nek bude mišićav, ipak je ovo pustinja i on mora da se bori, mora da bude jak. Breast size. A to da je žensko još, ajde. Vid koliko je. Evo ovako, malo da bude. To je to, i finaliziraj. Confirm. Dobro. To je to, počinje! During the year of the Cobra, aj pogledat ćemo ovo. A prisoner captured by unknown means was transported into the exiled lands. Ne, seri. Crucified and left to die for crimes that they may or may not have committed. Death comes. Da, možda sam bio kriminalac, a možda i nisam, ne zna se. Until fate intervenes. Mhm, dok se intervenes, pa to baš ne znam tačno šta znači reći, ali vjerojatno dok se sudbina nije umešala, bi rekao. Dobro. To je ovaj lešinar, dobro. Sad bi ovo mene malo, a, da pikće. Odmah za vrat. Ali ja sam gotov, ja ne mogu više ni da kažem. Beži ptico! Beži ptico s prozora! Ej, opa! Stiže se kirče. Šta je sad? Aaa, došli sve me spasi. Pa tako je i počinjalo ranije, nekako slično. Ja sam žedan sam, ne, nisam žedan, ovdje visim. Pa, mogao bi. Nemoj me ubijati ovako sam već mrtav. Skini me bre. Možda se ovo preskočite, nije mi baš nešto. Ali ajde. No? Ju, ja sam pomislio ko zna šta. Ali dobro, ovaj, pomogao mi je. Where I come from, we kill our enemies in battle. We don't leave them in the desert to die like dogs. Zajeban ovaj neki, ovaj sa rukama vadi X-ray iz... Znači, nema tu zajebancije. You live again, dead man. A, ovaj baš je našto i nije preživao, ovaj nije imao sreće. This land does not love men. You are marked. And you cannot cross the ghost fence wearing that. Aha. It might have been kinder to leave you on the cross. Dobro. Dobro. Spasio si me, to je to. Aj sad pusti me da idem, bre. Live. Love. Burn with life.
and slay and survive. Dobro. Šta ono tamo neka peščana luja iza njega bila? Srešćemo se, srešćemo se, ali pomogao si mi tako da te neću ubiti. Poštedit ću te jednog dana kad se sretnemo. Što je ovo? Ovo nije bilo. Ovako, ovog nije bilo. Ranije. Dobro, promijenili su malo ovaj intro, zato sam i ostavio da vidimo šta, kako, šta se dešava. Gotov je, pao je. Šta sad? Krećemo? Ili ćeš još nešto da mi pričaš? Oblaci, dobro, prošla je peščana luja. Moj miš je tu, to je bitno. Ha? Aha. Opa, evo nas. Sprint, hold left shift, jump, space bar. Interact, E. Climb, hold space bar. Dobro, dobro. To je sad da, sad može da se penje. I release, C. Dobro, interact. Dobro, dobro. To je otprilike slično. Aha, eno su ovi lešinari. Sada bit ćete vi, skuvat ću supu od vas. O, Jesse, druže. Niste imali sreće. Ja sam imao sreće. Može kamenje neko da pokupimo. All roads lead to the city, treba da kaže svi putevi vode u Rim, ali dobro, on je rekao u grad, to je to, otprilike na istom smo. I Rim je nekad bio grad, mislim i dalje, ali onda je bio jedan od retkih, ako veliki. Auto stamina već. Dobro, evo staću, odmorio sam malo, opa, znači posivim je ekran kada, a vidite ono tamo gore levo. Znači voda, hrana. Vjerovatno je ono kao neki tag, kao koliko mogu da nosim, i temperatura, dobro. Pošto dodali su use, drink, eat, use a bed or bed roll, dobro. Znači to nam je prvi, vjerovatno, journey, aha. To su nam prve stavke što treba da uradimo, dobro. Sad ću sad proći ovaj početak. Description. The dry desert veins have minimized this poor bridge. The third of them in the legend skin cannot be removed without breaking them. Znači ne mogu ništa da uradim s tim. Dobro. Kako? Gde mi je... F... I... I. Dobro. Aha. Torč. Treba mi 7 branch i plant fibera, dobro, kamenje, mhm. Fiber bedroll, šta mi za to treba, twine, kako twine da dobijam, već se ni ne sjećam, dobro, nema veze. Ništa, skupit ćemo malo ovih branchova, to će mi sigurno trebati, to uvek treba. I iz ovog mogu da čupamo ovaj fiber ili tako nešto, a? Mogu. Plant fiber, seeds, to, pa to mi treba. Tako je. Ja mislim da od tog mogu da napravim odmah i sebi sipelice. Ma da. Šta je ovo, bube? To ću da jedem, dobro. Craft. Aha, craftuje, dobro. Rukavice, može. Pantalonice. A, nemam više fibera. Znači, za majicu mi treba još malo fibera, to ćemo da skupimo. Da se ja ipak opremim, jer kaže svi putevi vode u grad, pa da ja budem spreman u gradu. Bube imam, znači bube mogu jesti, jel je? Tako je to bilo. Opa! Znači jeo sam, dobro, to sam odradio. One journey, journey, šta je ovo? A, dobro. Da vidimo, još gornji deo da... Zašto ne može dupli klik? Moram ovako, craft. Šta je ovo? Royal Blast Blast, šta god da je, medium chest. Leather, aaa, moram ja pravo one. Stone?
Stone hatchet, da vidimo, bre. Mogu da craftam? Ne mogu, šta mi fali? Fali mi još jedan stone, dobro. I onda stone pick, isto mi treba. A za twine, aaaaaa. Dobre, dobro, dobro, polako ulazimo u fazon. Znači treba mi još stona. Pre nego što stignem ja do grada da ja skupim malo tog stona. Šta ovdje ima? Farmaj, farmaj, zašto si stao? Dobar loš zao. Aha! Evo ga ovaj. Ostavi bre, na miru. Gospođo! Jeste dobro, gospođo? Gospođo! Gods curse this sandstorm. We were forced to take refuge before the wind scoured the skin from our faces. Dobro. There is something in the storm. Beasts. We hear the skittering of their paws outside the ruins, and their howls mingled with the screaming winds. The men are scared. I've put them to work crafting rudimentary weapons and torches from the loose stones and rough plants that dot this place. I've yet to meet a beast that liked fire, or the bite of the axe. Head, ne mogu staviti ništa na glavu, nemam ništa da iskraftam na glavu. Stani, gdje je ono bilo? Sad ja sam dobio level, jel? Da, level 3 sam. Šta je ovo? Leather journal, dobro. Aha, evo ga, imam 3 poena, to, pa da. Opa, malo su to izmenili, malo su to rešili. Strange. Može jedan da dodamo. Može jedan agility. Ima... Šta je ovo? A, trebalo bi sad ovo sve pročitat, šta je šta? Ah, to me sad ne interesuje. Vitality. Determine the size of your health pool. Može. Znači, dodali smo ovako po jedan. Šta je ovo? Feats. Ovo je šta mogu craftati te gluposti, dobro. Dobro, polako ući ćemo u Steam u fazon, ovo je sad početak, nema veze, idemo dalje. Idemo do tog, znači gospođa, nećete sa mnom, jeli? Gde će sa mnom, vidi, poje nogu. Pomogla mi je dati ovo kožno delo. Ali dobro, idemo mi dalje. Idemo da nađemo taj grad. Opa, vidi stamina kako pada. Vjerovatno treba ovaj put ići da pratimo. A ja ću... Ipak uzet malo. Opa, vidi, brzo sta mi napada. Trebalo bi da pogledamo one poene i to, pa da vidimo šta mi daje više stamine ili tako nešto. Aj, malo ću pokupit još ovi. A, vidiš, bube se kvare. Neće ni bube da budu kod mene do besvesti. Seeds. Ajde, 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 skupljaj bre. Dobro, dobro. E sad šta smo ono rekli, twine? Šta je ovo? Bedroll. Ajoj, pa odakle mi hajda sada, crnog hajda. Nego na glavu nešto da stavim, nema šta da stavim na glavu, Royal. To su neke... Nije mi jasno. Ovo ne mogu, jeli? Da, nemam. Znači što je plavo ne mogu, što je zeleno mogu. E, ovo bi trebalo da napravimo. Ha, opet hide. Znači ništa od toga. Tab, šta tab? Aha, search. Dobro, escape može? Može. Shelter, kakav shelter, crni bre. Bliže sam u sred pustinje. Idemo dalje. Opa, šta je ovo bilo? Aha, senke. E, čekaj da vidimo options, settings, tako je. Da vidimo video, full screen, to sve, made. A, low, low. Šta je? High. Apply. To. Nećemo sad baš odmah na ultra, vidjet ćemo posle, ću isprobati taj ultra. Nek bude na high. Ne mora baš grafička da mi... Crkava, ha? Lepše je malo? Šta kažete vi ljudi? Baš ću pogledati posle video ono razliku kad sam promijenio, sad mi nešto, nemam pojma. Nekako mi deluje mutnije sada, ali ajde. Da vidimo šta ja mogu iz ovog drveta da dobijem.
Shattered bridge, dobro. Šta sam dobio, nisam vidio. Wood. Pa, da. Dobro. A mogu skupljati dok im... A, to nije kao u Arku da ne možeš skupljati dok imaš. Dobro. Sam dobio ja i level, jesam, jeli? Sad ja treba nešto da... Weapons, armor. Dobro, weapons. Building items. Pa ni nemam još ništa. Imam još jedan poen. Sad sam teo da vidim ja... Agility, jeli? Iron, sprinting, drain less, stamina, to je to. Evo, dodat ćemo još jedan. I... trebalo bi sad... Construction. Mason, tournament mason. Decoration. Construction. Trebao bi ja neki ono, znate ono... Aha. Sandstone ceiling, sandstone... Knowledge points. Aha, imam još dva. Jedan sam potrošio, dobro. Znači sad mi je ovo sve otvoreno, jeli? Da vidimo. Bra. Foundation. Stone. Punđavo i vuda. Dobro. Ili napolje. Drink. Dobro. A imam? Imam neko oružje drugo, ono neki mač, neki ne... Šta je ovo? Repair hammer, ne. Idemo opet ovako da vidimo da je to attributes, ne. Feats, to. Hoću neki... Warrior, to! Unlock. Stone sword, stone club, može. To. Hoću mač da imam, bre. Šta mi za to treba? Treba mi 20 kamena i treba mi 5 twina. Ja imam 2 twina. Twina još mogu napraviti. Evo ovako. Dobro. I treba mi sad stona. Stona ćemo pokupit negde. Stona koliko hoćeš, bre. I level smo opet dobili. Opa, eno su jaja, eno su oni. Ček, prvo da napravim mač pa ćemo da se borimo sa njima. Mogu ja da... Udaram po ovom, ću ja dobit. Četo! Daj mi tog stona, bre. Tako je. No. To je to? Koliko imamo? 37 stona, šta je rekao ovaj, koliko mi treba? 20, to, craft, maže. Sad imamo mač, mnogo smo jaki. Mač ćemo staviti na trojku. I, gde je ona kornjača? Gde si kornjačo? Eno je. Moramo da je zveknemo, da je ukrademo jaja. Opa! I, seckali smo je. Sad da vidimo. Kaže... Harvard Flash. Ja sam teo hide da dobijem sa seki. Opa! Šta si ti tamo? Da vidimo šta si ti, jesi ti kornjačata? A pa rešavamo mi te kornjače ko ništa. Ajde sad da vidimo sa pickaxom. Bone and flesh, dobro. Ja ću sad da pokradem ova jaja, sad znam jaja da mogu da se jedu. Tako je. No, ima neko nešto protiv? Ima neko nešto da kaže? Oho. Oho. Pa ne bi ja baš da se sad s njima kačim. Mapa! Da vidimo mi gde smo mi. Pogledajte vi koliko su oni mapu proširili. Pre je bilo samo evo ovako prilike što vidite. Ovaj deo, a sad su boga mi dodali ovaj ledeni biom i ovaj vulkan. Tu valjda ima zlata koliko se ja nešto gledao. Tako da, lagano ljudi, lagano, bit će ovo dobar serijal. Mislim da mi se već... mnogo više sviđa nego pre što je bila igrica. Stone Club, to mi sad ne treba. Ja bi sada napravim neku malu bazicu negde. Da se ja skrasim.
Čekaj da pojedem ja jedno jaja, a? Opa, regaining. Health. Food mi je okej, okay, dobro. Idemo na vodu da pijemo vode, rekli su da pijemo vode. To mi je journey. Samo jedan moment. E, tako. Journey. Pa evo, pun je vode. Use a bed or bed roll. Use a bed or bed roll. Evo jedna velika kornjača. Dozvam. Jebote, ni ne primećuje da sam iza leđa. Aj, ovo je već malo ozbiljnija. Ona se izabila neke kornjačice. Opa! Auto stamina i sad ne mogu da udara... A dobre. E sad je. I se... Dodge. Kako se dodgeuje? Kick. Opa. Dobro, to nije bio dodge. E, tu loot. Aha, da. Ali nema ova ništa. Hide! To, dobili smo jedan hide. Bravo. Znači, trebalo bi ne ubijat... Više, krokodokodil. Ajmo šta kaže krokodil. Dobro. Pa vidi, mogu vam reći da su lepše urađene i životinje i sve. Alo bre, krokodil. Moram da skontam kako se to dođuje i ti fazoni, čekaj, J. Chapter 1, ajoj, chapter 5, 6, 7, chapter 10, ima tu svega, svega dobrog. Use a bad kick, kako da kikujem? Dobro, to ću čitati posle, neću sad, da vas smaram ja sa time. Sad ćemo da napravimo... Bedroll, da možemo leć spavati, verovatno se tamo može snimiti i to. Gde je to, gde je taj bed? Tri hajda mi treba, čekaj, možda će mi krokodil dat hajda, verovatno će mi dat krokodil hajda. Bone, thanks, pa baš mi nije dao nešto hajda. Da li meni sada health raste ili ja moram nešto drugo da radim? Da bi mi health rastao, da vidimo ovako. 118, 208. Food, ajde poješćemo jedno jaje. Egg. Use. Aha, raste mi odma. I health i sve, dobro, šta je ovo? Crocodile head. Opa, šta mogu s tim? Mogu staviti na glavu? Ne mogu, hehe. Thanks, dobro, to mi sad nešto i nije interesantno, meni treba ovaj bed... E, fiber bedroll, pa to mi reci, šta mi za to treba? Treba mi twine, bridge, dobro, pa to može da se napravi. To je to, i gde je sad fiber bedroll? Šta mi fali? Tri... Aha, craft, to. Dobro. A mogu ovdje kraftam? Nemam ga, treba mi 35 drveta. Dobro. 8. Daj da vidimo da postojimo negdje taj bedroll. Stani, aj probat ćemo nešto da nađemo. Da nam bude... Da budemo na sigurno. Pa ne. Gde bi ovdje bili sigurni, nije bitno, a? Sad ne dolaze krokodili, čekaj, tu smo našli krokodila. Idemo vamo. Da nas krokodil ne napadne, jer... Idemo ovako malo višlje ovdje. Out of stamina. Vidi, ovdje ne može nigde. Zašto? Ne kontam.
Evo ovdje možemo da stavimo. Opa! Spawn point updated. Aha, tu ćemo se sad... Dobro, neću. Return to inventory, dobro. Interact. Spawn point updated. A, tu ćemo se spavnat kad umremo. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Sljedeći epizod idemo dalje. Ja ću malo da istražim da vidim šta kažu ovo meniju, šta je šta. Journey ovaj. Šta treba, kako se kikuje. Aj, možemo to zajedno odmah. Your hands are circ, not bloody palms, and don't do flash by your man. Press kick to perform a kick. Press kick to perform a kick. Pa to mogu odmah. Opa, evo ga. Kikovo sam. Oh. Zec! Ajde ti kikujem zecu. Baš se zeci nešto nije uzbudio. Vidio... Pokupio sam ogromnu. Vidi ljudi, zec se nešto nije uzbudio. Što dobili? Aha, zeko, šta je sad? Zeka, peka. Gdje ga je? Garant je pobjegao. Mogu ja da pokupim ovo to, pa ću možda da vidim zeku. Gdje sam ga? Dugouško! O, nešto tabana u okolini. Šta je ovo? Je li to zeka? Nije, ovo je opet ovaj crv. Šta tabana? A, kornjača, dobro. Ljudi, to bi bilo to za ovaj... nije. Da se zeka nije pretvorio crva pa da se kamuflirao, a? Pravi se lud. Šta je ovih crva ovdje? Haja, to je to. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i čao ste. I da, naravno, udarite like, share, subscribe. Pa da vidim da li vam se gleda ovaj novi serijal ili ne, pišite mi u komentarima. Udarite po lajku, što više lajkova, znam da vam se znači svidao. Ako nema lajkova, znači da vam se nije svidao, naravno, šta da se kaže. Budite mi dobri, čao ste.